Što se doma kulture tiče, mi nastavljamo sa aktivnostima u okviru Pirotskog leta. Kao što znate, dosta smo imali više dečijih predstava. Nažalost, ovu jednu dečiju predstavu pre neki dan nam je malo omelo vreme, pa smo morali umjesto napolje da je održimo unutra. Ali sve dečije predstave su zaista dosta dobro propraćene od strane dece i roditelja. Predstave koje su održane u sali su zaista bile prepune, tako da mislimo da nismo pogrešili što smo imali takve neke aktivnosti, kao i one dečije predstave na početak Pirotskog leta. Takođe, koncert Marije Šerifović je zaista izazvao interesovanje onako kako smo i očekivali, preko 3000 ljudi, 3500 ljudi je bilo na Omladinskom stadionu, tako da verujemo da su i tu naši sugrađani bili više nego zadovoljni. Što se tiče programa koji smo najavili, Sajam knjiga, nažalost, baš zbog tog nevremena, najverovatnije nećemo uspjeti da održimo ove godine, jer, nažalost, u Nišu, u magazinu gde su bile spremljene sve knjige koje su trebale da se donesu ovde za Pirot, procureo je krov, tako da su imaju veliku štetu i velikom su problemu. Vidjet ćemo da li ćemo uspjeti da napravimo neki mini sajam knjiga, ali ostaje još malo vremena, kažem, to ćemo naknadno obavestiti naše sugrađane. Bioskop kreće redovno sa radom od 8. augusta, film Spider-Man je za početak i posle toga imamo besplatne projekcije, u pitanju 12. će biti Balkanska međa, 13. Tajni agent Mijau, 14. Mračni Feniks, 15. Osim boji Vuka još. 14. augusta takođe najavili smo već koncert Ace Pejovića na Omladinskom stadionu, početak u 21 sat, cena ulaznice je 600 dinara pre tog datuma, na sam dan koncerta cena ulaznice je 800 dinara, tako da pozivamo se one koji su zainteresovani, neka dođu do Doma kulture, karte su već u prodaju, tako da mogu da obezbede svoju kartu. Zatim 15. augusta na Kaleu, imat ćemo nekoliko radionica akrobatike, animatori, slikanje po licu, statue, hodanje po žici, mislim da će to biti takođe interesantno deci, tako da pozivam decu da 15. dođu na Kale kako bi se družili sa nama. Takođe, zadnja nedelja, odnosno poslednja nedelja augusta, bit će škola folklora. Ovde je besplatna škola folklora, naravno. Da napomenem da u okviru Pirotskog leta ima takođe interesantnih programa koje nisu u organizaciji Doma kulture, ali svakako zavređuju pažnju. Pozivamo naše sugrađane neka isprati te programe. Između ostalih, u Domu kulture će se održati radionica pevanja koju vodi Snežana Spasić, bićete u škole gitare i, kažem, još dosta interesantnih programa na nekim drugim lokacijama.